Šta je to što nedostaje Bačkoj Palanci, a čime su naši građani zadovoljni? Istraživali smo koje su očekivanja Bačkopalančana u novoj izbornoj 2020. godini. Volela bih da se ta inkluzija nekako privede kraju, da se nekako te stvari riješe i da mi mlade mame master defektolozi nađemo sebi zaposlenje. Eto, ako mogu neko iz svoje sfere interesovanja, tako da bih to voljela najviše. I naravno što više vrtića, da imamo decu gde da stavimo, da ih čuvaju dok mi radimo i eto, to je to. Inače ovako sam vrlo zadovoljna. Što se tiče radova, uređuje se grad, bazen nam je završen, tako ti stvari manje više je sve okej, ali evo ako već mogu da kažem, nešto što je meni iskreno jako bitno. Pa da nam bude čisti grad, da se više čisti, to je najbroj jedan, a sve drugo koliko se može. Ja sam iz opštine Bač, ali opština Bač bi voljela da se ugleda na Bačku Palanku. Tako da ja mislim da ste vi mnogo toga dovoljno uradili naspram onoga što se dešava u Baču. Ja sam najviše bila za zatvorene bazene, da se naprave zatvoreni bazeni, pošto volim plivanje i uživanje na Dunavu. Lepo je to što imamo i sad taj bazen, ali bi bilo najpotrebnije da imamo taj zimski bazen, da mi ljubitelji plivanja i Dunava imamo, da se rekreiramo zimi, a najviše bi volila ovo pozorište kod nas da se sredi, to je sramota što su napravili pozorište u dvorištu zgrada i ta lepa građevina trune. I sad evo, imamo pozorište, u stvari to nam je bioskop, e to bi volela. I one zgrade tamo kod mene preko puta da se sramota ljudi tamo platili stanove, a te zgrade 2005. trebale da budu useljene, stoje tako prazne i skupljaju se ovi beskućnici i puno ima psa lutalica. Napravi aerodrom, na primjer. Šta biste volili u Pivnicama da se uradi? Po kanalizacija. To je bilo naj... Ovako... Ima i putevi mogli malo da se srede. To davno nije kod nas rađeno. I Pivnice, Despot, to je katastrofalan put. To je, znači, taj, ne znam, možda 30 godina, 40 godina nije sigurno. Kako je napravljen, samo se krpi i... Šta bi po vama sprečilo odlazak mladih iz sela, pošto sela dosta izumiru? To je pravo pitanje. A kad bi mladi dobili zemlju na zakup na 10 godina i onda posle 10 godina nekom drugom da daju ili na 20 godina veće parcele, a jedino to bi ostalo. Drugo ovako, fabrike neke, to teško će ići da se nešto otvori. To je sve pozatvarano, tako da, to je to. Možda da se malo više mi zapošljamo s fakultetom, da ne moramo da budemo učlanjeni u stranku. Eto. Da se nešto, neka preduzeća, nešto da se i to otvori za mlad, da se radi, da tu krene život nešto dalje, bolje,